Tri, četiri, sad. Ta-dam, venčavamo se. Verovatno ste već vidjeli, mislim, ono je logično, jako se volimo, jako želimo se venčamo. Ej, magarac, biš tamo magarac. Htjeli smo da pričamo o tome kako nam se život promijenio i šta mi sad ovako radimo iz dana u dan i uspud da pričamo o venčanju, malo da spojimo te dve stvari zajedno. Iako su te stvari su realno baš spojene, jer zbog venčanja smo krenuli da maršavimo. I svaki dan nam počinje s time što idemo ujutro da se šetamo. Ustajemo tako negdje oko 6, šetamo se pored rijeke, po keju. Verujem li ne, goce mnogo, kako se kaže, mnogo si luđa tome od mene, baš ti dobro ide. Posle šetanja ujutro ja volim u teretanu, goca malo iskulira kući. U teretanju treniram s komšijom. Komšija trenira već 12 godina, tako da sam ja onako njegov učenik, on je moj sensei. Onda otprilike jedemo posle toga. Ja sad jedemo na poljani. Da, malo smo napravili piknik, inače ne jedemo na poljani. I sada kad smo došli do ovog trenutka kada ručam, treba smo pričamo o venčanju. Ovo venčanje, vratno, niste očekivali ništa ovako od nas. Ili možda i jeste, pošto možda i jeste, pošto mi je nedelju dana nakon što smo se verili, već sad počeo se raspitujemo i sve imamo isplanirano. To hoću ja kažem. Ljudi, verovali ili ne, venčamo se u inostranstvu. U pitanju je Island, to je država ostrvo, u Atlantskom okeanu, tako? Ne znam ja baš. Mislim da je u Atlantskom okeanu. Island je vulkansko ostrvo koje ima najlepše lokacije. Bukvalno ne postoji bolje mesto gdje možemo da se venčamo, ja mislim. Ono što je trebalo da uradimo s naše strane jeste da obezbedimo karte za tamo, da obezbedimo hotel i da obezbedimo papire koji su potrebni nama kao, da se legalno venčamo na Islandu kao strani državljani, pošto mi nismo državljani Islanda. I uspeli smo, bit će savršeno. Da se tebe zaprosio, to mi je onako baš bio specijalan trenutak i jako mi je drago što smo tu snimili ceo film o tome. A taj video sam snimao samo za svoju dušu, taj film. Sasvim slučajno nam je to najuspešniji video na kanalu. Znači da. I ostalima se taj video najviše svidao. Htio sam da za venčanje da pokidam, da bude 5 puta bolje. I želio bih da kažem da je ovo ostvarenje sna, ali skupo ostvarenje sna. Ako sećate, prošle godine smo pričali da ćemo da uzmemo novi auto i mi smo imali pare da uzmemo novi auto, smo odlučili odvojit ćemo ipak za venčanje. I osim što smo štedili, mnogo smo više i radili. U Srbiji smo rešili u suštini sve stvari koje smo mogli da rešimo što se tiče tako venčanica, odelo, karte i tako dalje. I sad nam preostaje samo da odemo tamo i da provedemo to vrijeme i da se venčamo. Uf. Prošlo je 6 sati, šta smo radili zadnjih 6 sati, bukvalno, sastanci, pregovori, ovaj vamo, piši mail. Pre nego što počnemo pričamo o troškovima, htjela sam da se osvrnem na sajt jer ste znali. Vi znate da mi već pričamo o ovom sajtu i da već dugo, dugo vama pričamo i dajemo savjete sa sajta jer ste znali. Mi kad smo došli u BG, bilo je mjeseci kada smo ono, zadnjih 5 dana idemo u Pirin, znači čekam da nam legnu pare. Da. Znači baš smo mi bili loši sa organizovanjem para. Zamisli se vratiš unazad 2 godine, ja i ti se doselio u BG, ono nema pojma ništa o parama. Da li ti ljudi mogu da zamisle naš ovaj život sada? Ne. I sve je bilo korak po korak. Sve je bilo savjet po savjet i stvarno smo primijenili sve savjete koje smo i vas učili. I evo došli smo do toga da možemo sebi da priuštimo naše ne samo putovanje i snova, nego i venčanje i snova. Kako smo to uradili? Erste banka me izazvala da se financijski uozbiljim, da prođe kroz program Erste znali to da podelim sa vama kako bi nam sutra svima bilo lakše. Jer ako mogu ja, možete i vi. Prvo, znači, evidencija prihoda i rashoda, to predstavlja osnovu, da kažem, vaših financija. Šta to znači? Koliko para imaš, koliko para možda potrošiš? Da. U stvari, osnova upravljanja financijama. Ti moraš, znači, da imaš te brojke, koliko sam zaradio, koliko sam potrošio. Vođenje budžeta omogućava da mi sagledamo stvarnu situaciju naših financija. Znači, koliko stvarno imamo para, koliko nam stvarno para ostane na kraju mjeseca posle svih tih prihoda i rashoda. I jako je bitno da novac koji imamo, da raspoređujemo, znači, na osnovu svojih prioriteta. Nama je venčanje bilo prioritet, evo, već 2 godine. Znači, to je bilo nešto osnovno za što mi štedimo. I sad glavno pitanje, znači ovo je sve bajno krasno, ali zašto ljudi izbjegavaju evidenciju troškova? E sad, ima 2 razloga. Prvo, naporne. Prvo, iz straha suočavanja sa sobom. Ej, što me nisam razmišljao, na. Realno, to je tebi bio problem. Jest. Onako, neću da te prozivam, ali realno. Jest. Zato što ti kad ne pratiš šta radiš, onako sebe zavaraš da ti realno ne trošiš pare. A kad zapišeš, onda si u fazonu, ja na ovo trošim pare. Da. I onda to postane realno, onda si u fazonu, možda se suočiš sam sa sobom. Da. A taj deo nije lak. A drugi razlog je, bolje da ne znam pa da se ne nerviram. Ovakav pristup ne preporučujemo, zašto problem možete da riješite samo ako se suočite sa njim. Morate staviti na papir, ne morate papir, možete na aplikaciju na telefonu, ali u suštini morate vidjeti tu brojku, šta vam je plus, šta vam je prihod, šta vam je minus, odnosno rashod. Znači, mi smo na taj način mjesečni budžet organizovali sebi svaki mjesec, došli smo do toga da možemo da uštedimo određenu sumu novca mjesečno, da možemo da isplatimo sve stvari koje smo kupili i koje smo rezervisali za venčanje. A sad idemo na jedno jako lijepo mjesto. Da jedemo jednu jako lijepu hranu i ćemo pričamo o brojkama. Ajmo ručkati.
još jedan deo našeg dana je da idemo na slaviju. To nije uobičajan deo dana. Da, mi smo inače na Novom BG-u. Jer Goca hoće da ide, mislim hoću i ja, idemo u korejski restoran. Nemojte se iznenaditi ako za, ne znam, tamo u budućnosti budemo izbacili video. Kako smo skupili para za put u Koreju? Da, jer to nam je sljedeći san. Da, uff. Gle, već ima 3 tramvaja i 4 aviona, ne. 4 aviona. 5 sati i slavija. E, nije toliko strašno. Sad, brzo, beži. Tramvaj ima prednost? Da. Ili ovaj autobus isto ima prednost? Pa, kolege, puste me. Vidim, izašće se šlepaju. Jao, sad kam zgazi neko. Svaki put trebate biti zahvalni jer izađete sa slavije bez ogrebotine. Samo za neku čurbu. Ja vidim ili valja šta. Dobre. A ja volim ovaj super brand. Dobro jutro. 5 ujutro. Idemo sad da potvrdimo. 5:20. Mi ustavimo malo pre, nismo se jedno stigli da snimimo kraj ovog videa, tačno je drugi deo. Započećemo novi dan u 5 ujutro i snimimo ovaj video. Troškovi za venčanje. Pošto smo mi organizovali venčanje u inostranstvu, imali smo mnoge troškove koje inače nemaju ljudi što se tiče svadbi u Srbiji, ali mi ćemo vam reći sve naše troškove, čisto da znate otprilike. Prva stvar koju smo mi potrošili novac za naše venčanje jesu karte. Karte avionske, karte za Island. Jedna karta povratna, 27.195 dinara. Kupno... To je još dobra cena, zašto smo mnogo ranije rezervisali. Da, to je ukupno bilo 54.390 dinara za nas dvoje povratne karte. Sljedeća stvar jeste hotel. 14 noćenja za dve osobe, a to je ukupno 140.121 dinar za nas dvoje. Mogu nešto kažem? Bio 50% na popustu. Inače, Island je jedna od država koja ima najveći životni standard, najskuplje cene. Ne znam da li je najskuplja država u kojoj možeš da živiš, verovatno je jedna od. Mi smo našli hotel sa 50% popusta. Hotel ima 3 zvezdice, običan hotel, tamo ćemo samo prespavamo, mi ćemo cijel dan biti na polju, tako da ono. Da, mi ljudi ovo planiramo 2 godine, znači mi smo za 2 godine našli najbolje cene, najjeftinije i sve smo iskoristili što smo mogli da iskoristimo. Sljedeća stvar, burme, 104.000 dinara, burme belog zlata, sa moje sa cirkonima, njegove bez. Burme smo također uzeli na kompenzaciju, znači, tako da u suštini nas je to ispalo 0 dinara, ali realna cena tih burmi je 104.000 dinara. Sljedeća stvar, venčanica. Mi imamo specifičnu situaciju, pošto svi ljudi koji se venčavaju u inostranstvu, kada idu u inostranstvo i sad iznajmiš venčanicu, ne možeš da iznajmiš na jedan dan, kao što inače iznajmljaju ljudi u Srbiji, nego možeš da iznajmiš za svo to vrijeme putovanja. I sad mi smo nju iznajmili na 16 dana. Iznajmljivanje venčanice, mislim da je od 250 do 650 eura i jedan, koliko sam ja shvatila. Također smo radili kompenzaciju i nismo ništa platili, ali da je realno bilo, verovatno bi ljudi na našem mjestu kupili venčanicu. Ta venčanica koju sam ja htjela kupim košta 1000 eura, 117.552 dinara. Sljedeće, možda ovo nešto vas zanima, jer kao čudno je da se ljudi iz Srbije venčavaju na Islandu, to su papiri za Island. To nije ni do para, nego koliko živaca i vremena izgubiš ti da se vozaš. Za više detalja pišite Goci ako hoćete se venčati van Srbije. Stvarno, ako želite se venčati na Islandu, tu mi obavezno pišite, tu ću vam dati sve informacije, a i bilo gdje drugdje u inostranstvu možete me kontaktirati pa ću vam ja reći kako sam ja pronašla ove papire i to. Matičar na Islandu košta 10.000 islandskih kruna, što je 8.440 dinara. Uglavnom sve ukupno sa prevodom košta 16.800 dinara. I to smo radili kompenzaciju sa Republikom Srbije. To smo platili. Sljedeće, Darjevo odijelo, cipele, košulja, kravata, kajš, sve smo to radili za kompenzaciju. 34.390 dinara. Da, malo da objasnim tu kompenzaciju ljudima, pošto dosta ljudi nije našao posao, pa ni ne zna kako to funkcioniše. Mislim, ovaj video kad gledate, deluje vam dosta jednostavno. Pogotovo ovaj video, sedim u sobi, izlazak sunca. Ali, rijetko ko može stalno snimiti dobar klip, da je klijent zadovoljen. Stvarno mi je jednostavno da se dogovorimo za kompenzaciju. Bilo bi glupo da ne iskoristimo to što imamo sve mogućnosti. Znači nije da su mislili kao nešto škrti, nećemo nikome da damo pare, nego da bi morali da budemo manje dana na Islandu, vjerojatno bi morali da skratimo na nekim drugim stranama budžet. Verujte, klijenti su zadovoljniji i oni bi pre da snimimo video za njih nego da platimo.
Sljedeće je Biedermeier. Pronašla sam Biedermeier od cveća koje je karakteristično baš za Island, znači koje tamo raste. I on košta 15.000 islandskih kruna. To je 12.661 dinar. Sljedeće je torta islandska tradicionalna. Mislim da se zove nešto krasan, keke, tako kake, tako nešto, ne znam ja. I tu tortu oni jedu na svim slavljima. Bilo da su to rođendani, svadbe, rođenja deteta i tako dalje, oni uvek jedu tu tortu. Ona košta 9.300 islandskih kruna, a to je 7.850 dinara. Imamo auto na Islandu. Auto bi nas izašao oko 600 eura, rentovanje auta, iznajmljivanje, a 500 eura bi nas izašlo gorivo po cijelom ostrvu. I gorivo je sad malo poskupeo, tako da možda malo skuplje izađe zavisnosti koliko budemo vozili auto, ali uglavnom ukupno bi nas izašlo otprilike 128.789 dinara. Kad pričamo o stvarima koje smo kao mi sami sebi rešili, a opet govorimo o cijene, koliko je koštalo snimanje na Islandu? Svadbe. Gledali smo da uzmemo kamermana bar za sam dan venčanja i 2800 eura. Stvarno oni jesu talentovani. I to samo govori koliko kao da kažem akt snimanja košta, da to što je nize zance da te neko snimi. Znači, 2800 eura je za 3 minuta izmontiranog snimka. Što je stvarno nama bilo previše. Mislimo da mi možemo sami to da odradimo jer smo već dugo u ovom poslu. I bit će zanimljivije da mi sami uradimo jer on će biti drugačiji snimak od svih svadbenih snimaka, da kažem. Da. I još jedna vrsta troškova koju još uvijek nismo uračunali, ali otprilike znamo, to su troškovi džeparca na Islandu i troškovi naše hrane koje ćemo tamo da jedemo, pošto za sad imamo samo doručak. Ja sam tu uračunala 2000 eura da bude za dve nedelje, odnosno za 16-17 dana. To za ne daj Bože, ne to je za ne daj Bože da nosimo, to je 235.025 dinara. Nas je ukupno koštalo i koštaće s tim džeparcem 595.620. Puno je, ali eto, uspjeli smo dosta da skratimo. Jedan savjet koji bi ja imala za vas je da treba da težite ka tome da ostvarite svoje želje i ciljeve, iako to u jednom trenutku deluje finansijski nemoguće. Ne samo vezano za svadbu, šta god vi želite. Da, vođenjem računa o ličnim finansijama i o budžetu sigurno možete kroz određeni vremenski period sebi da priuštite to nešto što možda niste u nekom trenutku mogli. Na sajtu jer ste znali sam našla nešto zanimljivo, a to se zove recept za uredne finansije. Ako malo još da kažem šaljivo napisano, zanimljivo. Za početak dobro umutite neku mobilnu aplikaciju za upravljanje finansijama. Ili po želji olovku i papir. Znači prvo uzmete i napišete cifru prihoda, rashoda itd. Onda smesu ostavite da odstoji onoliko vremena koliko je potrebno da odvojite za sređivanje i praćenje svojih finansija. Kako ćete znati da je prošlo dovoljno vremena? Tako što ono počne da vam se vraća kroz manje stresa i veću finansijsku nezavisnost. Sljedeće, dodajte discipline po potrebi. A disciplina je važna, znači ne samo u financijama, nego uvek i svuda, u svakom aspektu života, a posebno u financijama. Sljedeće je, gotovu tabelu servirajte kao osnovu za realne finansijske ciljeve za naredni period. Po tabeli možete onda da odredite koliko para vam ostaje da uštedite, onda odredite svoje prioritete za šta štedite i na kraju dođemo do ovoga, da idemo na Island. Više o ovoj temi možete da saznate na sajtu jer ste znali, ja sam tamo našla puno zanimljivih savjeta i puno zanimljivih činjenica i puno zanimljivih citata o ovoj temi. I na kraju ću da kažem jedan naš omiljeni. Htjela sam da vam kažem da nam u komentarima ostavite koji je vaš cilj, zašto vi želite da uštedite novac. A sad naš omiljeni citat na kraju je sljedeći. Budžet nam govori šta ne možemo da priuštimo, ali nas ne sprečava da to i kupimo. William Feder. Ko je shvatio, shvatio je. Ljudi, ako vam se svidio ovaj klip, sigurno će vam se svidjeti ovaj klip. To je klip kada smo 50 sati kupovali stvari samo koje su na popustu. Ne možeš jesti ako ne nađeš hranu na popustu. Pogledajte klip, jako je zanimljiv. Ja za kraj ću kažem, pratite svoje snove i štedite za njih.